Janjuš kuka na sav glas za preminulim bratom, Ena se ne odvaja od njega, ne prestaje da plače, bivša supruga mu je najveća podrška. Ena je saopštila Janjušu vest o smrti rođenog brata Mihaila, on se rasuo u komadi. Rođeni brat učesnika elite Marka Janjuševića Janjuša, Mihajlo Janjušević, pronađen je mrtav u 27. godini u iznajmljenom stanu u Beogradu, ostavljajući porodicu i prijatelje, ali i široku javnost u šoku. Njegova smrt, koja se dogodila 25. decembra, zabezeknula je mnoge, a kako je Republika saznala, Mihajlo je izvršio samoubistvo vešanjem. Mihajlo se u petak nije pojavio na poslu, nikome se nije javio. Njegov najbolji drug također nije uspevao da ga dobije, pa je u pomoć zvao predsjednika stanara. On je reagovao, nakon čega su zvali policiju. Obili su vrata stana i pronašli ga mrtvog, i kaže izvor. Imao je prijatelje koji nisu imali veze sa njegovim poslom u firmi, ali se sa kolegama lepo slagao. Nikada nije pričao da ima nekih problema. Uvek je na posao išao doteran, bio je vredan i ističe sagovornik za Telegraf. Učesniku elite Marku Janjuševiću Janjušu saopštena je tragična vest o samoubistvu njegovog brata Mihaila, koji je sebi oduzeo život vešanjem. Kako saznaje i prenosi Pink, po Janjuša je došla Ena, a on je jako teško podneo strašnu vest. Po Janjuša je došla njegova žena i ona mu je saopštila informaciju uz prisustvo produkcije. Janjuš je strašno podneo informaciju, neprekidno je plakao, govori za Pink izvor.